Ok, pozdrav svima i dobrodošli nazad u novi klip Dota 2 biografija heroja. Moram da nagovestim da će ovoga puta biografija stvarno biti možda jedna od najboljih do sada i prelazimo odmah na to reči o Klinksu. Kaže, u podnožju brda koja krvare prostire se šuma od 1000 liga, mesto zvano The Hoven. Tu se nalaze crne bare pune krvi koja se sliva sa brda i gde vlada dobri King Mage Suterex. Kao zakleti zaštitnik zemlje Hovena, Klink se zaslužio svoju reputaciju po svom luku za strele. U 300. godini King Mage-a, demon po imenu Maraxiform, uzdigao se iz 6. pakla i hteo da osvoji celu šumu. Kao odgovor na to, King Mage je objavio neprekidnu čaroliju. Bilo ko porazi demona dobit će zauzvrat život bez kraja. Neobavešteno toj čaroliji, Klinks je zagazio u borbu, braneći svoju zemlju od žestokog demonovog napada. Klinks je oterao nazad demona Maraxiforma sve do samih kapija 6. pakla i gde su se ljutito upustili u borbu do smrti. Teško ranjen, demon je ispustio udar paklene vatre dok je Klinks odapeo svoju poslednju strelu. Strela je pogodila demona, ali je isto tako i paklena vatra se razdela po zemlji paleći crne bare i Klinksa u trenutku demonove smrti. Prema tome, čarolija King Mage-a je stupila u stvarnost baš u onom trenutku kada je Klinks izgoreo i sačuvala ga u neobičnom stanju, ostavljajući ga samo u kostima i besu, uhvaćenog na samoj ivici smrti, noseći sa sobom pakleni dah na putu večnosti. Nisam znao, znači, da je ovako jaka i dobra biografija bila iza ovog heroja. Uvijek sam se pitao zbog čega je ovaj Klinks ovako kao ovaj glupi skeleton i mali i to sve, ali eto sada možemo da stvorimo kao neku sliku zbog čega se to desilo. Inače, da kažem da bi ovo bio super materijal za onaj strip kao što ima za Enigmu i za Exea, koji još nisam snimio, tako da ako hoćete da uradim prevodi Exeovog stripa koji je dosta cool, ja sam ga gledao, napišite u komentarima i vidimo se uskoro. Pozdrav!